Kada je stigao poziv da brani boje fudbalskog kluba Napredak, smatrao je da je ostvario sve svoje snove. Ali svi njegovi putevi vode ka Trsteniku. Poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Na kafi sa. Tada se fudbal mnogo više voleo, ali doći na stadion je bio nešto najlepše u tom momentu za mene na svetu. To je tada i bio red takav da jednostavno u svakoj ligi morali smo da se dokazujemo po godinu, dve dana, da mogu da se pohvalim da sam ja jugoslovenski rekorder, jer ja sam u elitnoj ligi igrao u 42. godini za Napredak, a to se vodi kao najstariji igrač svih vremena. Ipak, ja sam veoma realan i realno gledam na to, tada se igrao bolji fudbal i bilo je više kvalitetnih igrača nego što je to sada u ovoj situaciji. Već smo to apostrofirali da sam ja i bežao od kuće da bi gledao Napredak, da bi navijao, samim tim posle toga dolazi do situacije da ja dolazim da branim boje Napretka. To je za mene bilo nešto izuzetno i to je ono što je jednostavno bilo ostvarenje mog sna. Međutim, takva su vremena, išlo je kako išlo i mi smo jednostavno bili ti koji smo bili najuspešniji. Ja se time ponosim, ali svakako ne mogu da zaboravim tu generaciju za koju sam zdušno navijao. Tačno je, iskreno da vam kažem, 10-1 je rezultat koji je stvarno visoki. A što ste igrali, mali futbol ili futbol? Igrali smo, nažalost, veliki futbol i takmičili se s jednim Partizanom, ali tu smo naljutili Partizan, svi kompletno, počeši od naše gazde koji je nudio Partizanu bod, pa celokupna situacija se namestila tako da jednostavno naljutili smo Partizan koji je sav svoj bes iskalio na nama. Miki Miletić me je pitao, možeš li, majstore, kakva je situacija? Ja sam rekao, kod 3-1. Majstore, neće da te uvlačim u ovo, borit ću se, ali primit ćemo 17. Ja sam tog momenta. Ali tog momenta nije moglo bolje, ja sam dao sve od sebe i sada ja imam snimljenu tu utakmicu i često je pustim, pogledam, podsjetim se neke stvari, tako da jednostavno mogu da vam kažem da opet sam zadovoljan jer sam mnogo toga učinio da ne nosimo neki neslavan rekord. Ako jedan Donji Srem i nekada Bački Jarak bude prvoligaš, Kruševac mora biti vodeći prvoligaš. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije je legendarni golman Slavoljub Krnjinac. Slavoljub, dobroveče i dobrodošao u emisiju Na kafi sa. Dobroveče i bolje snaš. Svi tvoji putevi vode ka Trsteniku. Ja ću krenuti od toga. 73. godine si krenuo tamo da igraš sa 11 godina. Prvi klub gde si branio bio je Trstenik, pa da krenemo od toga. Pa svakako ja se rado sećam svih tih trenutaka, tada se fudbal mnogo više voleo, više se na neki način predavalo fudbalu i sve što je vezano kad je fudbalski tok i karijera i moj život krenulo iz Trstenika i meni je to drago i jednostavno ja taj klub i dan danas volim i evo sticam okolnosti danas sam i direktor tog kluba. A sve se tu nešto vrti oko Trstenika, ti iz Trstenika odlaziš u Kraljevo, pa da malo spomenemo taj tvoj period, a od uvek ti je želja bila da braniš za Napredak? Napredak je od uvek bio sinonim kraja Kruševca, pa čak i Srbije, i sve što je vezano za Kruševac nekako vrtilo se oko Napretka, tako da samim tim kad je Napredak ušao u prvu ligu, to je bila jedna ekspanzija
za sve ljubitelje fudbala da prikupi gledaoce iz svih krajeva, a znate sami Trstenik je vrlo blizu, tako da iz Trstenika prema Kruševcu je reka navijača išla, tako da sam i ja kao mlad izuzetno želio da gledam te utakmice i radost ih se sjećam i bio sam veliki navijač Napretka, a da se vratimo tome... A samo sekund, izvini, čak si bežao od kuće da bi gledao utakmice? Apsolutno, znači bežanje od kuće, prevoz je bio kako se snađemo, ili autostopom ili tako nekim autobusima ili drugovi koji te prepoznaju, svakako, ali doći na stadion je bio nešto najlepše u tom momentu za mene na svetu. Da se vratimo u Kraljevo posle svega toga, ja sam bio jako vezan za Trstenik i uopšte školu sam završio, sve škole u Trsteniku su uglavnom usmerene prema prvoj petoletki, tako da jednostavno završio sam školu, počeo sam da radim, samim tim na neki način igrajući fudbal za Trstenik. Ja sam se opredelio, možda u tom momentu nisam ni razmišljao šta dalje i kako dalje. Međutim, voleo sam fudbal, upornost i ono što sam ja želeo i da naučim i kako sam radio i trenirao, dali su rezultate gde sam ja u jednom momentu kao mlad golman izbio u neki plan gde su pokazali interesovanje klubovi iz okoline. Tako da, između ostalog, i Napredak je možda jednog momenta pokazao, ali nije bio, Napredak je mnogo jak klub bio tada, prvoligaš, tako da jednostavno nije baš toliko bio zainteresovan koliko je bila Sloga zainteresovana u tom momentu, ali možda i bolje na taj način, ja sam išao jednim redom. Znači, ja Trstenik sam napustio zato što su me tražili, išao sam u viši rang i želio sam onda da napredujem i da se posvetim fudbalu, tako da tada je Sloga bila u Srpskoj ligi, veoma jaka Srpska liga, i ja sam jednostavno tu se našao i onda sam krenuo dalje put prema prvoj ligi. Tvoj put je bio od najniže lige do elite? Pa apsolutno, to je tada, moram ponovno da se vratim, to je tada i bio red takav da jednostavno u svakoj ligi morali smo da se dokazujemo po godinu, dve dana, da budemo vodeći igrači i da se da privučemo pažnju i trenera i da li menadžera, manje je bilo menadžera u tom momentu, ali je u tom vremenu, ali jednostavno treneri i oni koji su bili zaduženi da dovode igrače u klubove, oni su posmatrali mlade igrače u tim nižim rangovima i onda smo morali, znači, da idemo jednim redosledom. Ja sam išao tim redosledom od zone, u stvari Trstenik jednom momentu bio i ispod zone liga, pa smo ušli u zonu koja je bila jako jaka i jako snažna, fudbal se igrao. Samo da vam napomenem, u jednom 14. oktobru, kad je ipak i Kruševac u pitanju, u jednom momentu igrao jedan Dragoljub Kostić koji je bio strelac stare Jugoslavije. Novi Pazar, Jedinstvo Paraćin, Mladost Lučani, to su sve sada superligaši i prvoligaši. Tako da jednostavno ja tim putem sam krenuo i na neki način posle toga sam krenuo u Srpsku ligu, pa sam krenuo u drugu ligu i onda sam na kraju došao do prve lige. Znači, imao sam taj rapidni uspon i na kraju krajeva mi je drago mi je zbog toga, jer sam ceo svoj život posvetio fudbalu i uspio sam na neki način da dođem do elitnog takmičenja i da vam kažem da mogu da se pohvalim da sam ja jugoslovenski rekorder, jer ja sam u elitnoj ligi igrao u 42. godini za Napredak, a to se vodi kao najstariji igrač svih vremena. To ćemo malo kasnije. Moram da te pitam, da li je u to tvoje vreme bilo više kvalitetnih igrača i golmana nego što danas je? Apsolutno jeste. Samim tim, gledajući pre par dana sam gledao utakmicu Napretka Javora i u prostorima sam video slike više generacija
uspešnih generacija napretkovih. Tako da na jednom zidu je slika moje generacije gde piše najuspešnija generacija u istoriji fudbalskog kluba Napredak. Ali mi smo ipak to odradili u jednoj skraćenoj Jugoslaviji, pa čak posle toga je došla situacija da je to bila Srbija i Crna Gora. Pre toga generacija Jovice Škore, Dragiša Ilića, Kostića, Karamarkovića, Simovića, Pešića, to je generacija koja je igrala izuzetno kvalitetan fudbal i ipak ja sam veoma realan i realno gledam na to, tada se igrao bolji fudbal i bilo je više kvalitetnih igrača nego što je to sada u ovoj situaciji. Međutim, takva su vremena, išlo je kako išlo i mi smo jednostavno bili ti koji smo bili najuspešniji. Ja se time ponosim, ali svakako ne mogu da zaboravim tu generaciju za koju sam zdušno navijao. Dobro, kad smo već tu kod Napretka, evo da kažemo, ti 7,5 godina branio za Napretak. Sa prekidima, ali ukupno 7,5 godina. Tačno tako, ja sam došao iz Švedske u Napredak, zato što je to moja ljubav i jednostavno Napredak je za mene značio uvek izazov i ja sam bio presrećan i tako smo krenuli sa pripremama na Zlatiboru. Kovali smo plan kako da se vratimo u prvu ligu, tada je to bila druga liga. Uspeli smo na jedan način malo specifičan, jer je tada došlo do raspada Jugoslavije i onda mi kao ekipa koja je u vrhu bila, jednostavno ušlo je više ekipa, ušlo je 5 ekipa u prvu ligu, tako da smo se mi našli u prvoj ligi. Međutim, mi tada nismo bili prvaci druge lige, ali smo posle najbolje igrali u prvoj ligi od 19 klubova, jer je ostao borac iz Banja Luke koji se takmičio u Srbije. Jednostavno on je nisu hteli da ugase klub, nije mogu u Banja Luci da se takmičio, ali je klub bio smešten u Valje. Tako da smo imali 19 klubova u polusezoni veoma uspešno, gde je trener bio Jovica Škoro, mi smo bili četvrti na tabeli i to je jedan uspeh koji vredan pomena i jednostavno mi smo tada bili pod pokroviteljstvom našeg tada veoma uspešnog sponzora Žarka Pavlovića. Kada je stigao poziv iz Napretka da dođeš da braniš za Napretak, da li si smatrao da je to ostvarenje svih tvojih snova? Apsolutno jesam, zato što sam ja u jednom momentu bio jedan navijač Napretka i sami već smo to apostrofirali da sam ja i bežao od kuće da bi gledao Napredak, da bi navijao. Samim tim, posle toga dolazi do situacije da ja dolazim da branim boje Napretka, to je za mene bilo nešto izuzetno i to je ono što je jednostavno bilo ostvarenje mog sna. Znači, najlepši deo sportskog života ili ne? Apsolutno, najlepši deo sportskog života, jer ja sam stvarno tu doživeo sve najlepše i jednostavno ta generacija moja, koja, mogu to da pomenem, par igrača koji su izuzetni, koji su posle negde pokušali da nađu i van uhlebljenje u inostranstvu i u drugim klubovima, mogu da pomenem Živojina Vidojevića, Kojičića, Filipovića, Dodića, Stefanovića, da se ne ogrešim o nekog još igrača, ali jednostavno to su igrači koji su i pre toga u Napretku značili u toj mojoj generaciji, a još smo u generaciji mlađih igrača je bilo, tu je jedan igrač koji je vredan pomena, to je Zajić Bojan, koji je posle postao igrač i Obilića, Partizana i dan danas internacionalac u Norveškoj, tako da jednostavno generacija za ponos. Sada ima jedna zanimljiva priča,
stvari to se stvarno desilo, to je zanimljiva utakmica dok si ti branio za napredak, a to je utakmica protiv Partizana, ja vraću samo rezultat 10-1. Da, tačno i ovaj, iskreno da vam kažem, ovaj, 10-1 je rezultat koji je stvarno visoki. A što ste igrali, mali futbol ili futbol? Igrali smo, nažalost, veliki futbol i takmičili se s jednim Partizanom, ali tu smo naljutili Partizan, svi kompletno, počeši od naše gazde koji je nudio Partizanu bod, pa ovaj, celokupna situacija se namestila tako da jednostavno naljutili smo Partizan koji je sav svoj bes iskalio na nama. Međutim, ja mogu na neki način da se opravdam s obzirom da sam na toj utakmici dobio jako visoku ocenu i da sam imao preko 10 uspešnih odbrana. Tako da bi napravili jedan dobar svetski rekord da je to sve realizovano kako treba, a da vam pomenem da je to najbolja generacija Partizana po meni u istoriji Partizana. A kaži, pošto sam počitala negde kao nesretni golman Krnjinac, s obzirom da je primio 10 golova, pa kako si ti osjećao posle te utakmice, si razmišljao o toj utakmici, šta se dešavalo posle toga? Iskreno da vam kažem, svaki trener i ja kao, to sam ja naučio i kao golman, on kod 10 golova, golman nikad ne može da bude kriv. Znači, to je jedna disharmonija čitave ekipe, da je raspad sistema i jednostavno dođe takav dan da niko ne može ništa da odigra kvalitetno i ja sam imao snage da se borim. Ja sam čak i kod rezultata 3-1 odbranio Mijatoviću izuzetno jak udarac preko živog zida, udario glavom u stativu i onesvestio se i to je trajalo čitavih 15 minuta. Da li ću da nastavim, da li neću, i od tog momenta moj golman, rezervni golman je bio Miki Miletić koji je došao, prišao je tu Babeović, terapeut koji je počeo da me vraća u život na njegov način specifičan, on je izuzetan bio terapeut i pozitivna ličnost. Miki Miletić me je pitao, možeš li, majstor, kako je situacija, ja sam rekao kod 3-1. Majstore, neću da te uvlačim u ovo, borit ću se, ali primit ćemo 17, ja sam toga, ali sam ipak došao na tu situaciju. A da vam kažem još nešto, u tom periodu, Napredak je bio četvrti, ja sam branio za reprezentaciju prve lige sa Pandurevićem i Kocićem i Miljan Miljanić u Prištini kao savezni kapiten te ekipe sa trenerima Tumbakovićem, Živadinovićem i Kosanovićem mi je rekao ispred svih igrača, to je mene na neki način opet ohrabrilo i dalo mi jednostavno na neki način i želju i volju da ja idem dalje i da shvatim da ja nisam tu veliki krivac. Kad mi je on rekao, majstore, čestitam, i kad primiš 10 bio si najbolji. Tako da je to malo i televizija propratila jednostavno i to me izvadilo. Kaže, da nije bilo TV prenosa, niko ne bi mogao da te opere, ovako je narod je video, i tako da na neki način ja sam veliki pobednik i stvarno mi je žao, ali tog momenta nije moglo bolje, ja sam dao sve od sebe i sada ja imam snimljenu tu utakmicu i često je pustim, pogledam, podsjetim se neke stvari, tako da jednostavno mogu da vam kažem da opet sam zadovoljan jer sam mnogo toga učinio da ne nosimo neki neslavan rekord. Ali s druge strane, ti možeš da se pohvališ da si odbranio penal što je naš klub odbilo u Kupu Evrope. Ne samo jedan, nego to je posebna priča, jedan stvarno lep doživljaj. Ja čak tada nisam hteo da odem u Švajcarsku, nije to bila neka ponuda velikog kluba, ali je bila ponuda mojih prijatelja da iskoristim taj moment da uđem u Švajcarsku, da bi dobio papire i da bi nešto uradio u životu što se tiče fudbala. Ja sam imao dva poziva za inostrane angažmane, pogotovo u Freiburg, gde mi je gotov bio transfer, ali zbog sankcija nisam mogao da uđem u Nemačku, ja sam tri puta vraćan sa granice, tako da jednostavno odbijen sam i meni su sankcije uskratile nešto više u fudbalu. Tako da
oni su, moji drugovi su htjeli da mi pomognu, da odem u Švajcarsku, da opet u tim godinama koje su već pred završetak karijere, da mi jednostavno htjeli su da mi pomognu da uđem u Švajcarsku, da branim u nekom klubu, da dobijem papire, da tu nekim posle toga budem tu trener i da je to mnogo više i plaćeno i da neki način da se obezbedi. Međutim, moja ljubav prema tada, prema ulasku u prvu ligu, je najprije da se borio za ulazak u ligu i ulazak u finale Kupa Jugoslavije, jer tada je Savezna Republika Jugoslavije bila Srbija i Crna Gora, bilo je jače nego i taj novac, tako da sam ja jednostavno ostao. Od 6 utakmica, 5 utakmica sam bio među najboljima, a 3 utakmice sam bio igrač utakmice, od toga protiv Železnika i Zemuna 0-0, 2 puta i odbranjeni po 2 penala, tako da jednostavno sam dobio desetke od izveštača sportskih novinara i jednostavno to mi je neka kruna karijere, postao sam sportista grada, da, 2000-te, tako da jednostavno sve se lepo tada izdešavalo, posle toga je došlo malo do nekih nekorektnih stvari, tako da nisam hteo, to niko i ne zna, ja se nisam nigde ni žalio, niti sam jednostavno pisao oko toga, ali... Zašto si 2000. godine otišao iz Napretka? Pa nisam ja hteo da odem iz Napretka, ja sam tada bio, bez obzira na godine, ja sam se osjećao moćno, ja sam branio kvalitetno, imao sam najbolje odbrane u državi. Tako da sam dobio čestitke sa svih strana, ja imam puno prijatelja sportskih koji, jednostavno ja sam takav druželjubivi i svuda imam jako, jako dobrih prijatelja, čestitke, kažem, sa svih strana, ja sam htio da nastavim i dalje da branim u Napretku. Ja bi branio u Napretku do tada dok bi to išlo dobro, ja čim bi video u tim godinama da ja ne mogu, da ja Napretku oduzimam bodove i jednostavno ne mogu da pomogne Napretku, ja bih sam rekao to je kraj i nema problema. Međutim, smena vlasti i dolazak nekih ljudi koji su malo dali Napretku, koji su bili ispod mog renomea fudbalskog, jednostavno mi smo takav narod da ne trpimo nešto, sve hoćemo da oprostimo, ali uspeh nikako, tako da jednostavno su oni želeli meni da vide leđa. To je jedan težak period kada ste na vrhuncu, kada vas bacaju saigrači u vazduh i kada jednostavno publika kruševačka, koja je izuzetna, koja zna da ceni i da poštuje fudbal, 20 minuta skandira moje ime i poslije svega toga dođete u situaciju da se pitate da li ste vi bili u Napretku, da li ste vi nešto uradili za Napredak i da dođu ljudi iz DOS-a tada. Ja mogu da pomenem i tog nekog Ćidića koji mislim da sa sportom nikakve veze nema, da jednostavno ne znam da li je on neki bokser ili šta, ne znam, ali sa fudbalom nikakve veze nije imao, on je jedva čekao da mene odstrani, tu su bili još neki ljudi koji su mogli da me zaštite, ali jednostavno oni su hteli da sklone mene da bi oni tu bili i oni su poveli Napredak prema Srpskoj ligi tada, nažalost, ali neka njima na čast, ja i dan danas volim Napredak, dolazim na utakmice, bodrim, gledam, navijam i veoma mi je drago što je Napredak u prvoj ligi, on mora da bude u prvoj ligi u ovom sastavu ekipa u Srbiji. Jelen super liga, nije prva liga. Apsolutno, Jelen prva liga, dobro, u svakom slučaju mi smo navikli na prvu i drugu ligu, sad neka je to elitno takmičenje, ali Napredak mora biti u najjačoj ligi, da kažemo, u našoj Srbiji, jer jednostavno ako jedan Donji Srem i nekada Bački Jarak bude prvoligaš, Kruševac mora biti vodeći prvoligaš.
srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam Vlasina Cigda. Dug je put do čaše čiste vode. Važna je svaka kap. I zato održavamo 750 km vodovodne mreže, 40 km atmosferske, 216 km kanalizacione mreže, 28.200 vodomera. Godišnje proizvedemo oko 11 miliona kubika vode. 24 časa dnevno brinemo da u svaki dom stigne kvalitetna pijaća voda. Zdrava voda za zdravu naciju. Javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac. Ali dobro, posle napretka, znači ti sa 42 godine odlaziš iz napretka ne svojom voljom, a jedan poziv kod tebe menja sve. Apsolutno, ste u pravu, teško mi je bilo, izlazim iz napretka, ali ja hoću da branim i dalje i onda odlazim kod mog prijatelja i velikog sportiste, bivšeg igrača i trenera Žike Živojina Ilića, koji je trener srpskoligaša u Novom Selu, ekipa Omladinac, treća liga, treba golman, ja idem da nastavim ovo, hoću da branim i dalje. I u jeku priprema gdje smo mi to počeli ozbiljno da radimo i gdje je on uvek ozbiljno radio kad je fudbal u pitanju, dolazi, čak smo igrali utakmicu sa Radom, veoma kvalitetnim Radom u Novom Selu, vrlo zanimljiva utakmica, gdje je vrlo neizvesna utakmica, imali smo odličnu ekipu i meni to delovalo tako fino, ja sam teo da nastavim, međutim moj prijatelj i veliki igrač, znate sami, Dragiša Binić, koji je osvojio sa Zvezdom evropsku titulu, je bio direktor napretka i on je poštovao neke stvari. Direktor Obilića. Direktor Obilića, i on je od tog momenta prepoznao, trebao me trener golmana, prepoznao je moj jednostavno profesionalni odnos prema sportu i pozvao me da budem trener u Obiliću. Ja sam tog momenta vratio novac gazdi iz Novog Sela, što je on nije mogao da veruje, kaže, ti si prvi koji je vratio novac i svaka čast, otvorene su ti vrata uvek, ali ja sam ceo život sva to pošteno, radio sam pošteno i mislio sam da će jednostavno to i da se vrati pošteno. Međutim, ne vrati se uvek, čini mi se, jer jednostavno sankcije me onemoguće, onda ljudi, novi ljudi dođu i onda te odbace kao sportistu grada, što nije bila mala stvar biti sportista Kruševca u 42. godini života. I samim tim poziv u tom momentu Binića nije mogao da se odbije, s obzirom da opet gledajući ne mogu, ja sam mogao da branim još neku godinu, ali nije jednostavno i dalje moj posao i moj jednostavno životni put bi i dalje išao prema trenerskom pozivu. Tako da ja sam u tom momentu razmislio i rekao,
ovo je odlična ponuda i ovo je opet moj budući poziv i nisam se pokajao, došao sam u evropski organizovan klub. I 5,5 godina proveo tamo? Fenomenalno, znači znalo se sve na svom mestu šta ko radi, klub šampion bio države, posle ubistva Arkana isto Ceca nastavila da to radi kao predsjednica kluba, jednostavno ona je želela da se to ne oseti ništa, da i to je jednostavno tako je klub i živao sa najboljim pripremama, sa najboljim hotelima u inostranstvu, da li je Kipar, da li je to Turska. Nivo izuzetan kluba, dva puta evropsko takmičenje za tih 5 godina, mi igramo kup UEFA, tako da jednostavno sve pohvale i sada jedna stvarno seta, jedan žal za tim klubom koji je na niskim granama, jer jednostavno Ceca više nije mogla da izdrži, da napadi sa svih strana, ona je jednostavno i hapšena i taj klub je sad u nekoj nižoj ligi. Ima izuzetno istu infrastrukturu i dalje, ima i sportski centar za treninge i sve je to super, ali jednostavno nisu mogli klub nije mogao da izdrži, pao je nisko, ali ja sam i dalje nastavio i borio se što se tiče mog posla i izborio se za jedan dobar tretman i važim, bit ću da, ipak na neki način, da ne hvalim sebe, ali moram reći da u nekim krugovima opet u tom poslu sam zavredio pažnju. Kad sam radila emisije sa Lešnjakom i sa Bojanom Filipovićem, koji su također igrali za Obilić, oni su rekli da su u to vrijeme živjeli kao bogovi. Da li si i ti u to vrijeme živio kao bog dok si bio trener u Obiliću? Apsolutno, dok je trajalo, dok je Ceca imala snage da drži klub, znači to je bila bajka. Znači jednostavno sve na svom mestu, sve u dan i premije i plate, sve pripreme, karantini i ostalo je bilo na najvećem nivou i ona nas je jednostavno, zamislite kad mi odemo na pripreme na Kopaonik, to su bazične pripreme, trener Dostanić je tada doneo novinu nordijskog skijanja što je radila reprezentacija Francuska, koja je tada bila svjetski prvak i jednostavno mi smo tu u tom periodu imali Kopaonik, znate da je to naša najlepša planina, sve smo imali uslove da uživamo i da se jednostavno pripremamo za nekih posle 20 nešto dana na Kipru gdje smo išli na završni deo priprema i tako da, a i Ceca nam je čak i užitak napravila da Srpsku novu godinu dočekamo na Kopaoniku i da je ona i zapevala i tako da je to... Jeste znali zajedno da zapevate, s obzirom da znam da ti voliš da pevaš? S obzirom da volim da pevam, to je tačno i jednostavno to znaju svi moji treneri, sportski prijatelji, saigrači, jednostavno i tu u Obiliću je bilo ponekad pesme, neke da je Ceca onako pozitivno se izjasnila kada je pesma u pitanju, tako da, mada ja pevam više da bi to bilo lepo, da je jedno lepo druženje, ne da bi ja nešto sad se istako pesmom, jer ipak za to treba malo više jednostavno i vežbanja i posvećenosti, a ja pevam od prilike do prilike, a mada to mojim drugovima sa igračima je bilo uvijek interesantno, tako da smo pevali svi zajedno. Moram pa da se vratim na to kada si branio, ti si branio i za Rad, imao si poziv iz Partizana, ali nisi mogao tamo da odeš zato što si navijač Zvezde. To je istina koja... Ali opet je mene to poštenje i to što ja nisam u tom momentu mogao da slažem Tomislava Kaluperovića koštalo da ne odem u Partizan. Izuzetno poštujem jednog čovjeka, nažalost preminulog Vidojevića, sekretara Napretka, koji je posredovao razgovoru
između Partizana, mene i Ugljanina, fudbalera koji je sa mnom bio u Slogi. Mi smo došli kod Milana Vidovića kući. On nas je ugostio, došao je Toma Kaloperović, mi smo se ispričali, oni su nas pratili kroz Srpsku ligu koja je bila filter za odlazak u prvu i drugu ligu, jer jednostavno mladi igrači koji su bili vodeći u Srpskoj ligi su odlazili u velike klubove. Ja sam branio za reprezentaciju Srpske lige, Ugljanin je bio izuzetan igrač isto i onda smo došli do toga da se dogovorimo i prelazimo u Partizan. Na završnica razgovora je bila, pa dobro, za koga navijate? I onda Ugljanin Partizan došao je do mene, ja u tom momentu sam stao i rekao sam ovako, ja ne mogu da lažem, ja navijam za Zvezdu, ali računam, ako odem u Partizan profesionala sam, ja nema šanse, ne razmišljamo sad o tome da ćemo sada da pustimo Zvezdu ili šta ja znam, nego jednostavno takav sam ja, kakav sam sportista, ja ne bi pustio ni mog sina, kamoli koga najviše volim na svetu, ne bi jednostavno i sa njim sad igram neke igre. Igram tenis sa sinom i on me dobije. Ja nekad kad dobijem, on je jednostavno tužan, ali kad on mene dobije, to je rivalitet nevjerovatan, međutim, kažem vam, ja imam izuzetnu želju da dobijem svakog, pa kažem evo i sina koga stvarno, koga će da volite nego svoje dete, ali jednostavno ja tada nisam mogao da slažem, rekao sam tako je i jednostavno ja ću da, bez obzira na to, da dam se od sebe da branim za Partizan na najbolji mogući način. Toma se kiselo nasmeja, sam vidio da sam tu malo pogrešio jednostavno i ja sam i dalje nastavio i branio odlično i u Priboju gdje sam ja bio igrač utakmice protiv FAP-a 0-1, FAP Sloga 0-1, ja sam odbranio sve, tako reći, Šoškić je došao, gledao i rekao mi, sine, pa ti si čudo, zar je moguće da ti ne znaš da kažeš da navijaš za Partizan? Stavi Ugljanin u kola, ja ostanem u autobusu i vratim se sa Slogom, pa tugi kraja nije bilo, to par dana nisam znao gdje da se, ali poslije toga sam ponovo iz rada trebao da odem u Partizan i ponovo sam imao probleme jer jednostavno 8 igrača Partizana su bili u radu i oni su mi napravili jednostavno iz ljubomore napravili su mi situaciju da nisam mogao doći u Partizan. Kroz svoje priče mogu da zaključim da je mnogo velika sujeta u klubovima između igrača, golmana, da vlada velika sujeta. Pa nažalost ima. Ima, sigurno ima, jer ja sam u nekim klubovima gdje nema, tu je atmosfera i tu je ono što klub čini uspješnim i pravi rezultate. Atmosfera je više od 60-70% uspjeha. To sam ja doživio sa mojom generacijom drugova koje sam napomenuo, Vidovića, Stefanovića, Kojčića, Filipovića, Dodića i ostalih igrača koji su izuzetno, Ristića, izuzetni momci, izuzetnu atmosferu smo napravili, tako da jednostavno nas je nosila ta atmosfera od tima koji se borio za opstanak i rat, bombardovanje prekinulo u jednom momentu prvenstvo gdje smo mi bili na sredini tabele i jednostavno smo od ekipe koja je borila se za opstanak u drugoj ligi, mi postajemo prvoligaši i postajemo finalisti kupa i igramo Evropu. To je u svakom slučaju zadivljenje, ali je atmosfera ta koja je preko 60-70% uspeha u klubu. E sada, gdje je nema i gdje ima takozvani klanova i jednostavno podmetanja, tu je rezultat sigurno u deficitu i jednostavno kratkog je daha sve to. Jedni drugo gledamo kako ćemo da namestimo, kako, što da ode u veći rang, ajde da ga da ne igra, kako, šta, mislim, jednostavno postoji. Za mene je to jednostavno strano, ali sam osjetio da postoji, a osjetio sam na svojoj koži u radu, jer jednostavno ja sam, Šoškić je ponovo došao kod mene poslije jedne utakmice sa Dubočicom iz Leskovca, da je Dubočica iz Leskovca bila drugoligaš neverovatan, ja sam sve odbranio. Neki su se
Rad je igrao u 10 sati prepodne utakmice druge lige, a utakmice Partizana i Zvezde su se igrale popodne. I svi ovi klubovi koji su dolazili u Beograd da igraju, gledali su Rad. To je matine, tako da jednostavno pogledali su, imali tu mnogo dobrih igrača i Rad je mnogo dobrih igrača izbacio i u prvoligaške klubove i u inostranstvo. Ja sam zavredio pažnju da se ponovo vratim u Partizan i direktno sam osjetio kad su mi sakrili poziv za Viareggio, turnir koji je tada bio prestižni turnir i dan danas igra, ali tada je samo mogao Partizan da ode i tako neki veći klubi, znači sada idu i drugi klubovi. To je bio izborni turnir talenata za kvalifikacija za ulazak u Partizan. Ja sam dobio poziv, oni su i to sakrili, došao sam u situaciju da sam branio prijateljsku utakmicu za Partizan, da su me vratili, da trebam Radu i morao sam da idem na pripreme u Medulin sa Radom umjesto da odem u Partizan. Znaš što se mene zanima? Kad braniš penale, mnogo penala si odbranio, što u tom trenutku prolazi tebi kroz glavu i da li tačno znaš gde će igrač da šutira ili ne? Da li možeš da pročitaš igrača? Jako dobro pitanje, iz prostog razloga što mnoge moje kolege se odbrane jedan penal ili odbrane tri penala u životu i kaže specijalisti za penale ili ovo ono. Iskreno da vam kažem, pravila nema. Trenutna inspiracija, trenutna intuicija, pogledati igrača, osjetiti nešto jednostavno i kada pogodite stranu, lopta koja krene, da budete tu brzi i jednostavno snažni, da jednostavno tu loptu zatvorite, da ne prođe u tu stranu. Inače, sve je u rukama izvođača penala. I jedno pravilo koje je davno neko rekao je odbrana penala od strane golmana je loše izvođenje od strane igrača. Znači, jednostavno, na neki način igrač se malo nekad preplaši. Mi smo mnogo golmani u većoj psihološkoj prednosti. Mi kad odbranimo, mi smo junaci, igrač kad ne da gol, on je jednostavno gubitnik i tragičar, tako da ja sam imao sreću da jednostavno pročitam na neki način igrača dok mi još prilazi prema lopti na neki način tu i onda se smirim, kažem tu će jednostavno, i imao sam dosta uspješnosti iskreno, ali sam imao uspješnosti u serijama od 5 penala. U serijama od 5 penala u jednom periodu Miljan Miljanić je uveo pravilo lige gdje sam ja i u napretku i u slogi Kraljeva igrao ligu, kad je rezultat bio nerešen, na kraju se izvode penali i bod uzima ekipa koja je dobio na penali. Ja sam tada bio u jednom periodu rekorder lige, od 9 nerešenih, 8 na penale sam dobio i u napretku sam to nastavio i onda sam nastavio kad je kup takmičenja u pitanju. E sada, izvođenje penala u igri kad je jedan penal, onda tu sam imao odbrane, ali nisam bio toliko uspješan, a ovo kad je serija od 5 penala, tu sam znao da odbranim po čak i 3 penala od 5, tako da sam važio za golmana koji je odbranio mnogo penala, ali recepta posebno nema i nema tu sad, ja sam specijalista, ovo jednostavno utrenirano, sposobnost u jednom momentu, intuicija, možda malo položaj tela, noge, to sve stoje, imamo mi tu neke stvari, ali ja sam, na primjer, imao situaciju gdje moj trener kaže idi svih 5 u jednu stranu. I ja odem svih 5, on 2 dođu kod mene, ja odbranim. Ili idi 2, pa 1 vrati, pa ponovo vrati. Znači, jednostavno, imali smo i te neke finese gdje sam ja poslušao trenera, a imao sam negdje gdje sam ja rekao, neka sad ja ću da probam, da procenim, i tako je išlo, i išlo je to uspješno. I zahvaljujući tim penalima mi nosimo jedan najuspješniji pečat smo u istoriji tog kruševačkog fudbala, što je meni posebno drago i što sam ja bio u toj generaciji i što sam bio sportista grada, tako da mi je to ovako jedno životno zadovoljstvo. Sad moram sad da te pitam, ima ono kad kažu golmani su najbolji prijatelji igrača, kao golman može da bude bilo ko.
Mislim da se ti s time ne slažeš uopšte, ali verovatno znaš da tako se... Pa dobro, u suštini golman je na neki način u suštini možda kroz neke priče kao golman može biti svako ili na neki način golman mora biti lud. Oni to misle pozitivno ovo. Ta ludost, to se odnosi u stvari na hrabrost i na ustrašivost. Golman ako nema jednostavno hrabrost, on ne može da brani neke stvari i neke lopte koje su ovako ekstra lopte i ne može da napravi taj kvalitet i da se odvoji od prosječnog golmana. Jednostavno, sve se završava kod golmana. I onda ne slažem se uopšte sa tim, golman mora da bude i intelektualno jak i psihofizički i velika koncentracija i utreniranost. Naši trenizi su i mnogo jači nego trenizi igrača, tako da jednostavno da pogledate jedan naš trening pun, vi bi rekli ovo ja ne bi radio za nikakve pare, a mi to volimo i mi uživamo u tome i kad se utrenirate jednostavno onda ulazite i što kaže naši gledalci, ulazi glavom u noge, tako se jednostavno mogu sprečiti i mogu se doneti neke velike pobjede. Šta smatraš krunom svoje karijere? Pa iskreno da vam kažem, biti najuspješnija generacija, ponovo kažem, u istoriji kruševačkog fudbala i biti sportista grada Kruševca, voljenog kluba gdje sam bio prvo navijač pa poslije toga ušao u klub gdje je za mene bila čast i onda postati tako nešto veliko gdje se nešto vrtilo i oko mene i oko mog kvaliteta, jednostavno to bih smatrao kao krunu, gdje sam čak došao i do reprezentacije, da tada nisu bile sankcije, ja bi bio u krugu reprezentativnih golmana, pa neka to bude mi treći golman, to bi za mene bio, u stvari, to je uspjeh koji je nešto ono najviše doći do nekog vrha u tri golmana u državi, tako da jednostavno napredak je ono što i gdje sam ja najviše pokazao i gdje sam postao neki jugoslovenski rekorder i u trajanju i uopšte nadam se da dele mišljenja navijači napretka u jednoj kvalitetnoj igri koju sam ja njima pružio. Krenuli smo sa Trstenikom, red je da tako i završimo. Sada si direktor fudbalskog kluba Trstenik, trener golmana Sloga Kraljevo. Da. Pa, na početku ste rekli svi putevi vode do Trstenika, pa prema tome slažem se, jer to je tu su moji početci i to se nikad ne zaboravlja. Jednostavno, uvek sam volio i kad sam bio van, ja sam se rado odazivao i bilo kom pozivu kad je Trstenik u pitanju i da se pomogne i da se organizuje nešto i da se jednostavno što sam mogao i u opremi da jednostavno pružim mojim kolegama, golmanima i jednostavno sve ono što sam mogao, ja sam usmjeravao prema Trsteniku i dan danas oni jednostavno su to otpoštovali. Ja moram da pohvalim tu predsjednika opštine Trstenik, Miroslava Aleksića, koji je tražio od mene, znajući da sam ja sportista od glave do pete, traži od mene da ja iskontrolišem jednostavno da mu pored svih grana privrede i ostalo kultura i sport budu na zavidnom nivou, traži je da fudbalski klub Trstenik bude stabilan srpski ligaš, ja sam mu rekao da ja to mogu da uradim, imam dobar stručni štab na čelu sa bivšim mojim saigračem Ivanom Radivojevićem, imam dobre igrače, imam dobru upravu, sredili smo to kako treba, predsjednik je uz nas, tako da imamo jedan stabilan klub koji je sada na trećem mjestu u Srpskoj ligi i koji čak može da pomrsi račune i nemoj da se začudite ako Trstenik dobije prvoligaš. U Slogi tako isto paralelno radim sa golmanima,
imam energije da radim i jedno i drugo, blizu je Kraljevo Trstenik, Sloga je na drugom mestu koje vodi u elitnu ligu, nadam se da ćemo s napretkom igrati sljedeće godine. I jednostavno, ako to bude grad imao sluha da prihvati, jer Sloga uvek dođe do ovog nivoa godinama i onda se za malo neke kockice ne slože, vrlo malo treba sredstava, Sloga ima izuzetnu atmosferu, mlade igrače i verujte da sa vrlo malo novaca može da uđe u ligu i da to bude najveći uspjeh posle 40 godina kvalifikacija koje je Sloga igrala nekada. Tako da mi je drago da sam u klubovima u kojima radim uspješan i da su klubovi na stvarno visokoj poziciji. I za kraj ono što moram da te zamolim, znam da lijepo pevaš, pa jedan deo pesme neki. Da nam otpevaš, evo, s obzirom da smo u različnom raspoloženju, redi. Znači, ne može bez pesme. Nikako. Dobro, evo ja ću jedan deo ovako kratko da pokušam da otpevam jedan deo jedne pesme. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve prošlo, ja sam tebe izgubio. Nadam se i u pevače. Pa gledam ove Zvezde Granda i razmišljam da li da idem pod onu haljinu da probam da se otvori do kraja, jer jednostavno ja nisam naučio da gubim, tako da bilo bi tu svašta sa žirjem, bi bilo žestoka borba ako ne bi se otvorila ona zavisa i tako. Ništa, želim ti puno uspjeha u daljoj sportskoj karijeri, a i u pevačkoj. Hvala najljepše i posebno ću da vam se zahvalim iz prostog razloga što od 2000. godine kad sam bio sportista grada, vi ste prva televizija koja me udostojila i hvala vam na svemu, jer jednostavno ja se ponekad zapitam da li sam ja bio u Kruševcu, da li sam ja bio taj sportista Kruševca i da li sam ja taj golman koji je nosio najbolju generaciju istorije kluba. Možda vas se posle ove emisije sete? Pa trebalo bi, u svakom slučaju trebalo bi. Oni koji treba sete se sigurno i znaju, ali bi trebali i oni koji budu tu politički i nestanu, poberu neke rezultate i za njih i onda ih nema. To je meni malo neshvatljivo. Mnogo sam ja dao Kruševcu da bi na taj način morao da se rastajem sa Napretkom. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama još jednom, sve najbolje. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam Vlasina Cigda. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam frizerski atelje Lifestyle tržni centar Millennium. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam butik Helen Trg Fontana. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam kompanija Nikolo. Stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Na kafi sa. Za moj izgled, kao i obično, pobrinuo se butik Helen koji se nalazi na Trgu Fontana. Zatim tu je frizerski atelje Lifestyle, tržni centar Millennium, a moramo da se zahvalimo i ljubaznom osoblju kafića Continent koji se nalazi u ulici Cara Lazara.
A šta vama poželiti u novoj godini, sem da budete zdravi, a sve ostalo će doći samo. Vidimo se na kafi i u novoj 2014. godini. Do tada, svako dobro i prijatno.